Šta hoćeš bre, šta me napinješ da te snimam pa da te snimam? Kaži, šta te muči? Da bre, da upravljam frezu. Šta ćeš frezu? Što su mutičke kakve? Pa jel uzosmo šivku, ja ti šipka, jel uzosmo šivku za, za R1 kad smo snimali 300 na sat. R6 u stvari. Pa što nisi brati nego si uzeo i... Pa nisi imao vreme, brati, ladno mi je bilo. Pa šta je sve? Pa ti ćeš i ne mjestiš. Ja volim da ti zakasuješ, mislim, znam da voliš da zakasuješ. Ja sam došao sad da promenim slavinu za gorivo, znaš da curi, kupio sam novu. Da ti pokažem kako se to menja, da znaš da ti sad pričaš ovde da treba matiki da... Pa jebi ga, brate, što da se radi. O, sad ću da je zaključavam i da ne... Ti si meni motor pokvario, ti si meni motor pokvario, skinuo se svećicu pre 4 godine. I sad zakovala i radilica, zakovala i sve živo. Šta ćemo sad? Motor nov glanc. Ja skinuo si svećicu i nisi vrtio drugu. Nisi vrtio, a? E pa ako ti je za šipku, sad si ne mešta medički. Ja sam novu slavinu za gorivo u original pakovanju. Pa tu kesa? Od 2 dinara. A sad kad stavim da vidiš da će da curi. Ode kesa. Pa nemoj da ide bre, da pravimo smeće bre. To ću posle da pokupnemo bre. Pa ću da se vetar. Šta ti je to? Nova slavina, pogledaj. Slovo Z, zatvoreno gorivo. R. Rezerva. Request, ne be to je, a? A ne... Ovo kad hoćeš da ide u request, a? Request kad ideš pa staviš R. Pa logično. A ti znaš kako se menjavo? Znaš kako se šašao? Odakle, znam kad sam pa gledao tobe, brate. To je specijalni izum. To samo ima ovaj 506. Sad ju ti pokažem ja ofre. Ovo ako okrećeš. Na gore se šafi i na dole se šafi. Znaš što? Kako bre? I gore šafiš i dole, pa kako? Da, što mislim? Sad će vidiš. E, ali ako ima gorivo nešto, će da mi isteče gorivo, sad morati da navališ. Pa kako ću ja, ko će snima? Navališ kada ovaj matik je si oman dao. Čekaj, pa ko će snima? Stani da imamo dal. Sad će pustimo da imamo dal curi. Gledaj, sorry, gledaj, prst mokar, ali još nije ni krenuo. Evo, kape, a? Da, be. Čekaj, be, nije li te na šelnu, be, vrate, be? Ma nije, be. Nego? Pa moguće da... Hoće da ide šelno, ja kupim ovu... Ništa, sad prvo da skinemo šelno. Čekaj da imamo gorivo koliko ima, mora da se čisteče gorivo sve. Taj filter se čuva i nemoj da... Vrli me tobe, vidiš i cepeno sve. Pa, tu najviše skuplja džubre, gledaj. Pa to će ti uđi, pa ono tebe te to je bava, brate, to ti uđi u karburator, vidiš kada tlači tebe. A, ima. Ja vidim golo oko na kameru, ne vidim da se vidi. Sledeći put, ima, gledaj, ovo da ovo brišem sve, da ga ofarbam, rezervuar. Ovo sa bronzu se farba. Ovo sa zeleno ima da ofarbam. Ima da ga napravim, da bude kao novi s fabriku da izašao. I ovo mora da nađemo u kap, da stavimo ovde. Če da vidiš to sledeći put, pišite u komentarima da li hoćete da je ofarbam da bude kao nova. Ako vidim da vas dosta hoćete to da uradim, radim garantovano. Ajde da menjamo slavinu. Čekaj sam. Ma nema, nego ljudi, odite obavezno na link u opisu videa JOCTF live kanal, na koji svako večer oko 9 sati počinjem live, tako da streamujem, a od cijele treba ništa, brate. Zapratite obavezno kanal i čekajte live. A ti s toj frezo što se zamlačuješ od toga, nema bato ništa. Ja se zamlačujem, gledaj koliko rezervne svećice imam, to da vozim limuzinu sa 6 klipa. Pa bate, Formula 1, ne znam da li toliko svećice ima. Ne. I šta će, je li to ispravno, šta je? Pojma nemam. Pa za što ga nosiš to? Pa kad rikne, stavljaš redom i ubudene kako radi. Ej, jebemo. Ali nisi siguran da je to problem. Menjaš jedno, drugo, treće. A ispričaj priču za Dražu, ispričaj priču za Dražu. Najjača priča, brate. Pa kad ostavio frezu u njivu da rove na maks sve. A izdrviralo, drugara ga izdrviralo, stalno mu se ukopuje, on morao da umori ruki, na kraju ostavi, sedne i ona se ukopa do ovde. Da rezvada, a? Jedva je izvuko posle, nije mogu da izvadi. Ali čekaj li, ostavio je pun gas i ostavio je lego ispod drvo, pio piće? Da bi, sama se kopala. Do ovo, dokle moglo da dođe, dok se kopala. Hoće da menjamo slavinu ili će da me... Ajde, brate, menje, ja pratim situaciju. Ne mogu se skoncentrišem, ipak ovo malo... Ozbiljan zahvat nije, ovo zemancije. Uzmi vodu, si od... Čekaj, bre. Ovo je šelna, ostavio sam novu glanca. Pa džabe kad curi. A ne curi valjda na šelnu, bre. To ćemo da otkrijemo sada. Zamisli šelnu da curi. Ajde, bre. Dobre.
Nije to šalna, to je felna. A? Felna, brate. Dalje bi curilo, bre, ne. Šta, kak ti u izlaz, bre, brate? O? To. Pa onda šire dosta crevo, pa sam ja ovdje stavio jedno. Pa tebi ti tu curi, bre. Ma ne, curi, bre, tu, bre. Pa gledaj kakvo je, bre. Čekaj, čisto, čekaj. Stani, sad ću se otvoriti s ovo. Pa ću da probamo. Pa nije curi ti. Pa gledaj. Zatvorio si ga sam. Ovo je, ništa. I sad mora da, novamo da podignemo ovaj kultivator, ali ti si mi sve si... Padaju mrtičke. Pa sve si mi imam dao, bre. Ovo je ovo ne bi. Pa ja šta ti mogu? Ima ovo neko... Da podmeteš nešto, a? Pa da. Hoćeš čačkalicu. Čekaj me. Gde ćeš tobe? Pa sad ću vidiš. Stolička, a? Sad ne bi trebalo da curi gorivo. Da viš da curi? Gde bi curi? Pa na slavinu. Pa dobro, na slavinu. Pa ono, na slavinu sad i ne treba da curi, ali ti to rešavaš? Znaš šta mi, znaš šta mi, vidiš? Taj diktun unutra. Ja uopšte ne znam da li... Sad će vidimo, skidaj da vidimo. Ili sam ja to izgubio i za to curi. Ako ne, onda ima unutra. Ovo se ovdje je u šafi. Izvadi se ovaj deo i unutra imaš ovakav diktun, ima dve rupe. I na jednu kad dođe, ta rupa gađa da pusti gorivo, a na drugu da pusti gorivo na rezervu kad je. A koja fora, kako to? Pa mrzim je sad, te otvaram ovo ti pokažem. Ču ti otvorim ovu stavu. Na koju fazon funkcionuje ta rezerva? Gde ide, gde mu je ta rezerva, šta je to? Pa verovatno malo više zahvata gorivo nego kad je ovaj. Koliko može da dohvati normalno, ne znam, sad ću da vidim. Pa ne znam, be, buras. Ma isto hvata, be, šta je rezerva? To možda imitacija neka, a? Tebi to slabo, a? Šta bre? Labavo bilo. Ma nije labavo, nego nije moglo se zategnuti. Što? Daj da vidimo kako izgleda što je dezbolna stvar. Ima ga unutra diktum. Imaš diktum, be, bre. Pa ne znam što. A loše ti crevo, tebi veliko crevo mnogo, a? Koje crevo? Pa ovo što dolazi do... Viš kako mala siska, be, bre. I u dete imala. Pa da li, to misliš da ti dihtu dobro? Moguće, moguće da ovo... Plastika, be, bre. Jel bi moglo da ja stavim sad... Da li bi telo da stegne to ovo? Da stegneš odmah, a? Ne može, ovo. Landara, a? Mhm. Pa probaj, ovo, kako ti treba, kruto? Ma nije. Pa ne treba ti tome, brate. Znaš li šelna koliko dobro? Mnogo je mekano crebo, dobro će da diktuje. Ako curi, onda ti si kriv. Ma neće curi sigurno. Samo ako šelna možda stisne dovoljno. Da li mislim da može? Lepo na mjesto dugomičko. To tako treba da bude labavo, da bi mogo da ušafiš. Ti za to ne znaš, a? Pa odakle, da. Ček, stani. Šta mi izdočistiš ovo gde leže ova? Šta bre da bi očistila sve ko sunce? Teraj onda. E, viš sad. Ovo kad šafiš, kad okrećeš, šafi se i gore i dole. Si znao za to, ne? Nisam, dakle, znao. Ajde, krivo ti je uhvatilo, krivo uhvatilo. Dobro, ću se ispravi polako. Jel vidiš? Aha. Kontra. Zabavaš da prilazi dole i gore, a? Viš. Sad ću ga malo da ga pretegnemo. Nemoj da ga pretegneš. Neće možeš posle da priđeš na ovo. Što se zove, staviš crevo odmah. Stavi prvo crevo, zaokreni ga na ovamo, mutni crevo. I stisni ga dobro. Da stanem na ove motike da... E pa, šta da ti kažem, družimo. Neće možda stegne ove. Mnogo je šokni. Što ga nisi češ malo? Iskrati ga malo. Pa kaj ono ti je kao kratko, gde ću da ga kratim? Mnogo je. Daj da... Pa ništa ne možda napraviš. Stavim ja neku drugu pa će da... Da onda ubodemo nema. Šta se sad bi sad našli treba, a? Da bi original idem za ovo. To ono moje trevo, vrete, a? Ja ovo ne znam ni odakle mi ovo trevo. Ali znam da je ovo odavno ga koristim. Pa loše ga koristiš, vidiš. A vidiš, i ovdje sam isto stavio.
Ovo, dobro, mogu to i da skinu. Pa skini bre, vredi to, bre, sami se ma ne bre, ovo da ti pokažem bre. Pa šta, to od antenu, od kablja od antenu što se stavio, a? Ne, od antenu, od struju. Od struju kablja? Da. Gle, koliko se stelo, lomi se. Moguće da ono pa i tebi ti tu curi gorivo? Ne, ovde ne. Pa curilo ti na karburator negde? A curio nekad... Ne, aha, presise ga, a? Prepumpa se, prepuni se... To se plastificiralo skroz, a? Da, be. Pa što ne skineš to 5 vadi lepo? Pa evo ga skidam. I ga uđe trunje neko karburator? Neće. Jer je čisto sve ko... Ma dobro, sija se, gleda. Nigde trunče, nema nigde ništa. To ne može da skineš koliko se plastificiralo, a? Dobre. No, mora klješta da... Ima ti sečicu u gražu. Si napravio, a? Sad ću stavim obri original crevo. Nego šta? Čekaj me da će da... Pa je ovo labovno, hle. Nije mnogo, bre, do šelna ti dovoljno da to stegne. Je li imao šelnu? Pa imam. Pa šta onda? Ta man će da priđe. Ima to malo, malo luft da radi. Čekaj, ja ovo da stavim ovdje da... Če možeš da priđeš posle? Može. Ovo nešto nije dobro otim za... Ili je kontra? Pa ne bi trebalo da je kontra, šta da bude kontra. Ta gumička se otkinu, ne? Mhm. Misliš da tako može sad, a? Sad ću vidim. Nešto teško ide kao da je... Pa to je običan lozeć, ali nema šta teško da ide. Ne može kontra da se stavi. Samo te gumičke, da li će drže, brate, mene uopšte ne greju. Malo se otkinula. Ma neće dobro, nego kako treba. Probaj stegni ga, bre. Ne može, bre, ono, bre. Neće da? Evo. Nemoj, nemoj na silu. Pod kusinu ide, a? Ono, jebe, ono, jebe, to... Nije se dešavalo da sad da može tako da ide. Šta ne znaš kako se steza? Ne bi sad ovo vamo da... Pa šta ti čudno? Prvo crevo stavi stegni. Stavimo crevo pa će posle da štelujem ovo. Pa samo brz držiš odole i ključ stegneš. Treba ti imaš te ključ. Imam. Imam ove ratke, ne. Zabavljamo se. Bavi ga još više, imaš još brz tu luft. Pa imam još malo strane da ne ispadne, ne mogu posle da... Neće. Dobro ti šalim, gdje si našto? Tvoju torbu. Koju torbu? Ono što si izbacio iz kola pre neki dan. To su ti original šalim, ne znaš kako su dobre. Ovo je to crevo sad kruto, tad ima za kasaš dok li ga napraviš. Čekaj sad. Novo kruto crevo. No. To Miki. Upalo, a? Dobre. Stegni ga dobro, slobodno ga stegni, baš ono... Da pribijemo ovamo, e tako, skroz, da bidne. Da nema de. To treba, brate, 20-30 godina ima to da stoji, znaš? To sad kad pustim vrči sa sve na sve strane. Pa mene, ja se cimam da neće ovamo da teče, gde si one gumičke prebao. To jest nisi prebao nego gde se starele popucale. Stegni jače slobodno tu. Da nisam daleko otišao. Mnogo je daleko. Mogu ti da je mrdnulo crevo. Čekaj da ga labim pa će da ga vratimo malo. Na vrh se treba bukvalno milimetar. Da je da je mrdnulo samo. Krivo crevo. Trebao se možda prvo tu. To je, nema tu drugo šta da. Pa steži ga sad onda. Pa da li mrdne dok ovaj? Pa steži i ne daj mu da bega. Veze se nemaš. Što? Pa ne zgioš. Steži jače još. Krskuju ti kolena. Nema potrebe da već toliko da će da... Luftima za to ti kreš. Da nema luftima, stegni ga. Pa, ajde onda da vidimo. Dobro, čekaj, sad da vidimo. Sad treba stegnemo ovo. I to dobro da stegne. Čekaj, da. Može, a? Dobro, imam mjesto.
Ne moraš ni baš prejako, ali zategni ga. Gorivo je zeznuto, ono, bate, prođe. Prođe kad ima, kad nema. Pa ti onda tere bez goriva, na flašu. Ono sam trebao malo na ovamo da ga... Ne, što? Na gde? Pa ima mesto na ovamo da... A ovamo ti došao do kraja, a? Mm. No dobro je. Pa dobro, sad sam ga lobavio ovde. Pa ti ga segni. Neće pomera se celo, treba da držim dole. Pazi, me skršiš. Pa jebam. Nema to gde. Dobro je. Mali taj slavinica nek voja. Čekaj da je. Gle, koliko mrda bi, bre. Čekaj da vidim da li treba to da se stegne malo ovo. Ajde vidi. Stegnuto. Znači, to je zatvoreno sad. Da. I evo sad će da vidimo situaciju. Pa i sad kad to počne da teče. Brči, pusti gorivo. Ajde pusti da mi idem sisa i damo, ja ću pratiti situaciju. Je li sad propustilo, a? Otvori ga. Sad je na rezervu. Aha. Ovo je pušteno, ovo je zatvoreno. Ovamo zatvoreno? Da. Samo što prošli put kod mene na slovinu bilo kontra. Aha, dobro. Ovamo je zatvoreno. Ajde, pusti ga na dole. Idi sad probaj da viš da li će da dođe gore u i upališ frezu. Ovo bi curi u najveću ovom obe. Jeba ga? Da bi. Ovde nema ni kapka. Tu je prošlo, a? Pa da, prošlo. Ovde ne. No. E, pa dokaži burazor, ajde pali frezu. Pa ček, sad ne znam radi u brzinu, kako da ga palim. Pa pali pa šta bude? Dobar, zajebi ti to. Nije, u brzinu je, u brzinu je. A ne može da bude u brzinu. E sad nije. Sad ću pali. Te raspalo se sve, matematički sve. Pa sam pre vao da ga, sve si mi. Ajde, ko će neko da stavio, sad je zatvoreno gore. Beži, pomeri se jednu stranu. Čekaj da slonim. Pazi, uvijek mislimo da krene bem usta. Kako smetliš to ovdje? Ja viš da sam zaglavio voda. A, dobro, dobro, dobro. Nemoj se izvrne cela freza. Brate, kida. Ostali se prešloni da probaj. A nego šta? Evo što ti gori. Vidi, ne, da curi. A ne smem da pridem. O, kuda? Nema ni kapka. Gdje da imam ovdje? Ugasi frezu, ugasi je! Mnogo se trese, ne može se snimiti. Brate, kao barut. Nema ništa. Šta da li bilo do crevo ili do ovaj? Pa je bilo nije. Pa do sve, ali bitno da sad sve ispravno. Mišto to, opravljam za 5 minuta sve je rešeno. Sve je rešeno. IMT 506. To je to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u narodnom klipu. Ćao!